Prvo ću da umutim jaja mikserom, da bude onako lepo umućeno, penasto. Pa ću da dodam ostale sastojke, jednu finu pitu koja se priprema na brzinu. Ovog puta bit će sa gotovim korama. Ja volim kad pita ima dosta jaja, ona tako i nadođe i bude lepša. Tako da ću da stavim 7, što ne mora da znači da vi morate, znači 4-5 jaja je sasvim dovoljno. Ovdje ću da dodam malo soli. Neću puno jer moj sir je slan. Ukoliko je neslan, vi stavite slobodno više. Ovdje ću da dodam jogurt. I malo pavlake ili kiselog mlijeka, sve jedno, može bilo šta. Jer ova smesa treba da bude ređa, ne gusta. Kašiku 2 brašna. I malo ulja. Obavezno prašak za pecivo. Preliv je spreman. Eto, te neke gustine, znači nije previše gusto, a nije ni retko. To ćemo da sklonimo sa strane. Pripremila sam ovdje tvrdi sir, 400 grama i kore za pitu. Ali ću ja da dodam i malo spanać seckani. Ako volite spanać, uvek stavite malo kad pravite i običnu pitu sa sirom. Puno je zdravije i lepše. Ništa ne cedimo od tečnosti. Ja volim sve te sokove i to ništa ne cedim. Ovdje ima samo 200 grama spanaća, nema puno. Spanać ćemo da sklonimo sa strane, još uvijek nam nije potreban, znači nećemo sad da stavljamo. Ovo je pita na moj način, nešto totalno drugačije što ja na brzinu pravim. I puno je sočnija i fina, a vidjet ćete kako. Ovdje imam pola kilograma tankih kora. Moje su baš tanke, pa ću možda i po 2 korice da spajam. Pripremila sam tepsiju od 33 cm, stavila ulje i papir. I sad ja volim ovaj fil da stavim čisto, malo samo da premažem koru, da nije suva. A onda da stavim pomalo sira samo na početku. Čisto malo ovako, samo da nije kora suva. I sir stavljam samo na jajicu ovdje. Ovako. I da savijemo pužić kao domaću koru. Ovako. I tako ćemo da ređemo sve u krug. Biće sočna zbog ovog preliva i punjena sirom. Ali poslije ćemo da napravimo još jedan preliv koji će da ide preko. Pa će da bude stvarno predivna. Kao da smo nešto mesili. A eto, kod mene je jutro. Deca spavaju. Ovo će biti jedan fin doručak. Uz šolju jogurta, kiselog mlijeka, ko šta voli. Jedna zdrava domaća pita. Baš zbog ovog preliva bit će prava kao domaća pita. Biće i sočna i fina. I samo u krug. Evo tamo je jedno pakovanje, nema potrebe da stavljam. Samo ću malo da je oko raširim. E sad ćemo da napravimo preliv, ovo što je preostalo ovog sira, to jest kiselog mlijeka i jaja. E sad ćemo da dodamo spanać. Evo vidite da je pola ove smese preostalo. I sad ovaj spanać sve stavimo tu. Ja čak nisam ni spanać solila jer je sir slan i onda nema potrebe. Ako vam je ovo gusto, vi slobodno dodajte malo jogurta. Malo ulja preko. Vrenu sam uključila na 180 stepeni i reći ću vam koliko sam pekla ovu predivnu pitu. Jako lepo izgleda i baš je bogata. Evo, Aurorina pita je gotova. Pogledajte kako je ona lijepa i dekorativna.
sva je nadošla. Tako da, ja se nadam da ćete da probate ovu predivnu pitu, da se malo prohladi, a onda ćemo naravno i da probamo. Prelepa, ukusna, puna spanaća. Jako se lijepo ispekla i sad možemo da isečemo. Evo kako je ona lijepa. To je pita na moj način, nešto novo drugačije, da nam bude lijepo, zanimljivo za decu, jer deca vole nešto kad je šareno, tako da imamo i puno sira i spanaća. Stvarno je jedna predivna pita, mekana, spolja hrskava, a unutra punjena. Ja se nadam da će da vam se sviđa ovaj recept, da ćete da probate da napravite za vašu porodicu, za vašu decu, čak i dete koje ne voli spanać, na ovakav način pripremljene pite. Verujte mi da će svako dete zaželjeti. Eto, to bi bilo za danas. Pišite mi u komentarima, napravite ovu predivnu pitu i za vaše goste, pa se vidimo ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.